imate dobru volju. Nama je stvarno treba u fokusu da bude to sretno i zadovoljno dijete, a normalno i ovo što je kolega govorio, ja se stvarno slažem. Razgovarali smo o nekim modalitetima daljeg rada, ministarstva i predstavnika obrazovanja. Spremni smo za razvoj i dodatni doprinos razvoju obrazovanja i kulture u Republici Srpskoj i radit ćemo na tome u skladu sa zakonskim i strateškim dokumentima. Kako se to vidi da prosvetni radnici rade to stvarno iz ljubavi? Da, naravno. Daćemo sve od sebe da napravimo dodatni iskorak u tom procesu u narednom periodu.